Kristijan. Ma tu i gledalcima. Pa ja sam sinoć prokomentarisao tu temu, ona je počela opet da kao skakavac onaj afrički da skače nešto, da udara nisko. Jedan dan vas ljubi, diže u nebesa, drugi dan vas kudi. Takva je i njihova veza. Mi, ovde su bili kada su nam saopštili da se dete rađa, mi smo kliknuli, hvala Bogu, pristala je da rodi dete. Posle nekih 6-7 sati ide na kiretažu, ostavila je ovog dečka kao smrdljivi sira i otišla i ponizila ga, uništila ga, treći put mu njegov plod, seme i pleme bacila u kantu, pravdajući se da je to zbog lekova i ovoga. Ja znam jedno, pa barem 500 žena heroja. Da ne računam one polusvet, narkomanke, alkoholičarke, psihodelične tablete koje su iznele tako lepe i zdravu decu, mislim, postoji mogućnost i to nije u redu. Ja smatram da žena u trudnoći, kao što su dve moje bile, ni čašu vina ne treba da popiju, čak ni tunjevinu da ne jedu zbog više metala, u stvari gvožđa u sebi, ali možete da sebi priuštite tako neki luksus da pušite, da popijete, možda i neki besedi da popijete. Ja smatram da ništa ne bi bilo, oni su zdravi kao tučak i jedan i drugi su zdravi, vidite, pucaju. Imaju po jedno 40 kila sala preko u rezervi, znači to dete bi bilo živo i zdravo. I sidarno građen. Tako do... I jako mišićem. Razumete me, to Ali ja smatram da ona ne treba da ima decu prvo i još dalje, hvala Bogu, ovo dete je malo zlatno, zato što je ona mentalno poremećena. I onda rodit će se to dete možda sa njenim falinkama i bit će loše i po nju. Bez mentalnih oboljenja. Jer ona ni ovo dete ne gleda kako treba da gleda. Znači ona ne gleda ni svoju vezu kako treba. Jer je od danas do sutra ova veza traje dok ima Kićanovića, dok ona plaća što ljubav, što seksualne usluge od njega. On za uzvrat dobija Kićanović i nakoso. I to je jedna teška boleština i to ja znam da misli i 99% nacije i ovih stola iza mene. Samo što se oni ne izjašnjavaju. Evo, neka ti kaže dečko ko je favorit, to te boli. Koga ljudi obožavaju. To vam kažem. Novi učesnik, ja znam da to boli. Vidite, vi njoj kad vidite govornu manu i facu, vama je jasno da se radi mentalno bolesnoj osobi. Šta da vam kažemo, Miljani? Miljani, uvek sam sve mislio najgore. Uvek sve najgore sam mislio. Nemam ni jedno lepo mišljenje, na ni jednom planu životnom ona ne može sebe da nađe. Reče čovjek koji je 20 godina bio u zatvoru. Mentalno poremećenog sindroma. I ona, vi znate, to svi sad mi nju možemo da gasiramo i ona misli da je u ovom formatu nešto bitno. Ti ne možeš sigurno. Razumete mi? Ljudi to kažu, a ne ti. Ali to je bez veze. Ja mislim da je cela veza bez veze. Njen život je cel bez veze. Neće ti produžiti ugovor, ući će stanije kada ti budeš izašao. Znajući ljude da je sitan lopov, da je žena koja opseda druge ljude za tu ljubu. E, za to sitan lopov, to ćeš da odgovaraš. Zamislite kad vi jurite. I onako imaš tri prijave. Vi znate ko je ubio John Lennona. Vi znate ko je ubio John Lennona. Pitate nasilnika koji mi je zabao prst u obraz pre neki dan. On ga je dizao u nebesa i koji je ljubomoran na mene, ne može da živi. I pištolj i pucao u njega. Ne može porast taj da podnese da mene narod i ljudi vole više od njega. I svi. Ej, Mišel te pobedio, šta reći drugo? Šta reći, ja ne zaplakati. Vidite čime se ona bavi. Njen je ovaj životić mali, mentalno poremećen u realitiju. I ona ne vidi dalje od toga. I tvoj životić je prošao u zatvoru. Sad zamislite da se zatvore realiti, gde ćete ovog majmuna u ljudskom obliku da stavite. Koja ona profesija? Ona krade pazare po
po slastičarnicama radi, po kafićima, jadna u ovim kineskim štiklama koje su odlepljene. Evo, neka se obavlja, možeš da ponižavaš, nije sve u garderobi. Pa ne, evo, vidite slik. Odelo ne čini čoveka. Evo, nek vam pokaže cipel. Ti možeš da obučeš šta god hoćeš, ti si robijaš i kriminalac. Pa da. I nasilnik nad ženama. I ženomrzac i svoje komplekse i sujetu lečiš na ženama. Da. Da, poblediš i kreneš fizički da napadaš. Suješ i vređaš. E, zato te narod ne voli. Voleo te dok si bio zanimljiv, a sada kada vidi kako se ophodiš prema svakoj ženi koja god je bila u pub tamo, najstrašnije si ocrnio. U pub, da, kod tebe u pub. Tamo gde si dolazila da me ližeš i da me vata za kure. Ocrnio, opljubao, rekao sve najgore za nju. Pričao o štroki i o svemu, svaku ženu. O tebi, o tebi. Svaku ženu. Tebi sam barem tri put vidio krv kako ti curi i govorimo ti da ideš da se promenješ. To govori o tebi. Ne, o tebi. O jednom mizernom muškarcu. Evo, ja sam otišao kod tvoje majke, rekao ti da ti krv curi niz nogu. Dogodi se. Dogodi se, prešlo. Da, nisam očekivala. To ne može se dosi normalno. Pa viš da si men tamo poremećao. A ja sam na tvojim gaćama videla na farmericama Brown. Aha. Da. Jasno. Evo, pogledaj. Evo, gledaj. Eto, vidiš kako pravi majmuna od tebe, tako, na trti si raširi dupe, tako. To si ti. Evo, viš, znači, nema Brown. To si ti. Glatko dupe sa 50 godina. A kako je Zolina Bulja, znaš? To si ti. Što sad njega gređaš? Ono što ližiš. A što sad mešaš njega u kompiju? Evo, lepši sam zgodniji od Zole jedno 300 puta. Pa nisi. Slab si jako. Pa jesam. Slab si, tromav i mlitav. Veruj mi. Da, jako mlitav, da. Nemaš snage ni da prdneš. Nemam. Da. I svoje frustracije i komplekse lečeš na drugima. Da. Nad slabima od sebe. Nad ženama. Pazite, ja sam... Da mi je to rekao neki čovjek, neki gospodin. Ja sam samo dijagnozu donao. Da mi veliki šef kaže, velika šefica gospoda. Da je ovo mentalno poremećena osoba i da ne shvatam što ova produkcija drži bolesne ljude. Neko ko je na većoj nozi, a kad mi jedan kriminalac kaže koji nema pojma o životu, čiji život se sveo tamo gde ne treba i koji je radio mnogo loše stvari u životu, da on mene prozove mentalno za ostalo i ostalo za koga sam izmislila inteligenciju. Tri stvari dobre što si u životu uradila. Ajde, kaže. Što si majku gađala vodom, to. Što si se jebala u realitu i dete napravila sa pijancem. Što si šmrkala kokaine, što se drogiraš. Ko zna šta si ti sve radio? Ja? Da. Da, ti. Ja šta sam radio? Ja to što sam radio u cilju je da moja porodica živi za vijek i vjekova kako treba. A ti ne možeš da se pohvališ. I opet si u realiti. Pa zovu me. I opet. Pa zovu me. Pa zovu te, a nekog ko je toliko imućan kaže, izvinite, doviđenja, prijatelj. Ne, a zašto? I sedi kući. Što malo je para. Nadoknadi vreme koje nije bio kod kuće. Aha, aha. 5 meseci, šta? Da. A koliko si ti u realiti, u debilčinu? Koliko si debilo? Pa koliko si? Ja tebe ne vređam. Znaš ti da ti je duševna bolnica zamenjena s ovima? Ti shvataš? Ti trebaš da si u duševnoj bolnici? Meni su svi psihijatri rekli gde god odem na kontrolu, kaže on je ludi Kristijan. A ludi Kristijan? Smeju ti se, da, svi. Svi. Nasilnik, domav, nitav, nikakav. Molim te da me ne dižete više na temu ove mentalno poremećene osobe, jer... Da nema onih tamo iza kapije koji su me zamolili da joj ne skaču na glavu samo zato da ne bi grebala na kapiju, jer ja mogu za 2 dana da ih pošaljem kući. Samo nemoj da mi sunosiš u facu, nemoj da mi mlataraš tim mlitavim rukama, nemoj da me fizički napadaš i ja sigurno neću grebati na kapiju. Kako mamu polivaš? A? Kako mamu polivaš? Hoćeš da se kupaš? Nemoj da mi se unosiš u facu. Hoćeš da se kupaš? Ja te molim da mi se ne unosiš u facu. Hoćeš da se kupaš? Nemoj da mi se unosiš u facu. Nemoj da mi se unosiš u facu. Jelo, hoćeš ako mamu da te kupam, pička ti. Nemoj da mi se unosiš u facu. Eto, nasilniče, vidiš kako ja nasilnika napravim od tebe. Vidiš, vidiš. Vidiš, jadniče, jadni. Svaki dan ću da te polivaš. Jadniče, jadni. Pa ja tebe. Ko ti mamu tvoju. Ja tebe. Ali ja moju mamu ne kupam, samo takve debile ko su ti. Ja tebe, ološu jedan ortodoksni, zabagrili kriminalicu. Nabijem ti kuracu tu facu. Pa naravno da sam lopov, to je moja profesija. Sitan, prevarant, mlitav, tromav. Gotovo, još 10-15 godina ode ti tamo, ako ne i ranije, zbog svog ponašanja. Rado bih te ubio da te odrobijam 20 godina, nego nisi vredna.
Taka govna se ni ne ubijaju, nego se seru po glavi. Ovo što si rekao da sam govno... Teško. Ti si. Ti si teško govno. Ti si jako teško govno. Ti si teško. Jako loš čovek, loš. Pokazat ću ti napolje kakav sam čovjek. Nemoj, molim te da mi pretiš. Pokazat ću ti. Pas koji laje ne ujeda. Znam. Samo laj, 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 laj. Av, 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 od sad tako razgovaram sa tobom. Ljudi, mislim da nema potrebe za svim ovim. Presješće ti ovaj rijal. Non stop, dušice, ja ovo više neću da trpim, ja sam da ja da govorim. Ajde, hajde da smirite, Kristijane, Miljana. Kristijane, Miljana. Gde bežiš, kurga ti? Ajde, kupaj se. Ja bih vas zamolila da ne preterujete. Nema potrebe za svim ovim. Ja ću da razgovaram sa ljudima više ovo unošenje. Ajde. Kristijane. Miljana. Ajde. Za drugare, i da li mogu da vam se obratim? Obratite pažnju na mene i ono što govorim. Kristijane. Svaki dan ću da te polivam od jutra do uveć. Da čujem, dušice. Ima da grebe za niš. Nema potrebe za svim ovim. Ja bih vas zamolila da smirite malo strasti. Jedno je da potkačite jedno drugo, da uđete u svađu, a drugo je da sve to na ovaj način izmakne kontroli, zaista bespotrebno. Obećavam da ću svaki dan ko Mariju da svetim Mariju od ovog deteta loša. Hajde, smirite se sada, ja bih vas zamolila da smirite situaciju. Ja isto obećavam, kad ko me polije, kofom govana dok spava ću ga politi. A samo priđi. Pa vidjet ćeš. Evo, sad ću te politi. Vidjet ćeš. Nema potrebe za ovakvim reakcijama, Kristijane, Miljana. Ajde. Vidjet ćeš. Hajde, mrš jebem tu usta. Mraš usta da jebe. Ljudi, svako ima pravo na svoje mišljenje. Nema potrebe za ovim. Emisija je u toku. Mraš jebem te usta. Propala. Žvalava. Dobro, jel mogu da vas, Kristijane? Ajde, mamu, ti jebem. Ajde. Dobro, ljudi, hajde smirite se sada. Sada ste stvarno preterali. Vreme je da se smirite i da... Da nastavimo kako treba sa ovom emisijom. Pobegla si, aj dođi. Dođi, jebem te usta, ta žvaljava. Pređi ćemo na drugu temu. Ja bih vas zamolila zaista da se smirite. Nema apsolutno potrebe za ovakvim reakcijama. Vi znate da svaku zadruzi ima pravo na svoje mišljenje. I ima pravo da ga iznese. Molim vas da vodite račun o tome kako ćete reagovati na te stvari u ovom trenutku za ovolikim... sukobom i za trajenjem ovakvog sukoba nema zaista nikakve potrebe. Svako ima pravo, dušice, u pravu si na svoje mišljenje. Hajde, pređemo na drugu temu. E, ličiš mi na Mariju Kulić pre neki dan. I ti mi ličiš na pokojnika Bledog iz Bledelog. Dobro, hajde, pretarali ste sada, ne znate više ni šta ćete vidjeti. Kristijane. Prestani da me maltretiraš više. Ne, ceo dan. Prestani, jadniče, da me polivaš. Jel će biti kažnjeno ovo polivanje? Jel će biti kažnjeno ovo polivanje, pitam? Oće, oće. Oće, evo sad će da me kažnjeno. Evo, evo. Ljudi, nema potrebe za ovim. Hajde, odmah. Dođi u suglavu. Prestanite odmah sa provokacijama. Idi u redu, brate. Skloni nju. I smirite se. Nemo mi trži. Sajmo, okej. Potori, mislim. Ne misli, brate, ja djelam u glavu. Ja misli o plastičnom čašu. Ja bih vam zamolila, smirite strasti, nema potrebe za ovakvim reakcijama, nema potrebe za ovakvim sukobima. Ne, brate, što? Jebote, gađala me još odnjel. I mislio plastično, jebe me usta. Ljudi, stvarno preterujete, ovo je reality program. Na televiziji ste, niste od prekjuče tu, već ste 5 meseci u zadruzi. Znate da svako, da jednim drugima govorite razne stvari, ali da neke reakcije morate da obuzdate i da i tekako možete verbalno da se obračunate, da nema potrebe za ovakvim scenama. Emisije u toku, na televiziji ste, znate kako treba da se ponašate. Hajde, smirite se. Stvarno nema, bespotrebno je sad sve ovo što se dešava.
Izvini, Dušica, ali sa nekim ljudima jednostavno ne možeš drugačije. Mislim, ljudima, po znacima navoda, sa stokom. Ali ukoliko biste se svi ovako ponašali, onda, Kristijane, na što bi sve to ličilo? Zaista nema potrebe. Hajde, ja te molim samo da se smiriš. I ti i tekako umeš verbalno da uđeš u klinč. I to je ono što svi vole da gledaju. To zavisi od osobe i kod drugih, da se zapravo govorom ulazite u sukobe, nikako na ovaj način. Hajde, smirite strasti, molim te. I tebe i sve ostale, možda je to tako malo tenzično veče, ali hajde da izbrojimo do 10. Okej, Dušice, izvinjavam se. Ko sledeći postavlja pitanje? Nemanja, nastaviš ti. Idemo na neke malo drugačije teme, lepše. Teme, ali može? Naravno. Ajmo da svi ponovo za sto sednete. Ili da barem probate. Dobro, hajde, vratite se svi za sto. Evo vidim samo da Sandra i Kenan brišu ovu vodu. Ne znam gde su ostali za drugari, ako mogu svi da se vrate na svoje mesto. Kad bi svako obrisao svoj deo stola, onda bi to trajalo 3,5 sekunde. Ajde, dobro, dok ostali brišu sto. Stanite bar oko stola da bismo vas videli. Ja bih da vidim Jovanu Ljubisavljević ispred televizora. Ajoj, bre. Dobroveče. Dobroveče, Jovana. Evo, samo ću zamoliti za drugare da budu tihi dok sredite sto, a Jovana i ja ćemo razgovarati. Hvala. Dobro. Dobroveče, Jovana, još jedno. Dobroveče, Nemoj. Nadam se da si raspoložena, vidim da si nasmijana. Znam da nešto baš ne voliš mene kad vidiš u kadru, kad pričamo. Nije da ne volim, nego sam imala ovaj...